Ja ću otvoriti kaži moja usta. Ga... Jednom. Evo, vidite ovako. Želim da pozdravim sve drugare naše sa interneta. Naravno, sve svirače koji su blagovremeno naučili da sviraju. Šta znači blagovremeno? Blagovremeno znači u neko naše vreme kad smo bili ono u nekim godinama mladim. Neću nikog da akceptiram, a neću nikog da ponižavam, jer naše kolege svi znaju da sviraju, naravno. I svi mnogo dobro sviraju, naravno, ali da se, kako ja sviram, da ne pričam o meni. Nema pa. To bi bilo i jako suvišno, ja mnogo dobro sviram i ja u stvari sve najbolje znam. Znači, niko ne zna bolje od mene, da ne bi dalje dužili. Ja želim mojim kolegama da se zahvalim. Bravo, bravo. Između ostalog, pohvalio bi moju romsku zajednicu. Molim vas, snimite ih. Ovo je bio skroman dovoljno. Verujem da sam bio skroman toliko koliko ste me vi saslušali. Ali nadam se da niste razočarani. Nadam se da niste razočarani, vaš Dragan za uvek, uvek, večno, čao. Hvala, hvala.